Dobro večer i hvala vam što ste uz nas, uvaženi gledalci. Emisija Suočavanje, sreda 21 čas, premijerno. Nećete zameriti, scenografija je izmenjena unekoliko zbog popravki ovih televizora i sličnih stvari koje pratite iz srede u sredu. Scenografija je inače manje bitna, a suština je važna da otvorimo važna i aktuelna pitanja sa ozbiljnim i relevantnim sagovornicima. Sa nama su večeras stari prijatelji ovih emisija, pozdravljam ih sa velikim poštovanjem i uveren sam da će i na vaša pitanja odgovoriti bez dlake na jeziku. Razgovaramo naravno i o poseti predsjednika Republike i državne delegacije Kosovo i Metohiji, o tome šta eventualno zamrznuti konflikt može doneti kada je reč o Kosovu i Metohiji, šta može doneti eventualno razgraničenje. Sve je sada eventualno i niko nema kristalnu kuglu da vidi šta će budućnost doneti. Sa moje leve strane, Đorđe Vukmirović, novinar, publicista i stari prijatelj ovih emisija. Hvala vam što ste pronašli vreme, gospodine Vukmiroviću, za uvaženi auditorijum Novosadske televizije, koja je novosadska po nazivu, ali nas prate ljudi širom Balkana. Dobro večer i hvala vam na poziv. Sa moje desne strane takođe naš stari prijatelj i poznanik Miroslav Parović. Gospodine Paroviću, hvala što ste pronašli vreme u ovom nimalo ugodnom trenutku za iznošenje stavova. Mnogi se najradije u ovom trenutku sakrivaju, ali valja sada na strašnom mestu postojati i izneti stavove. Predsednik Narodnog slobodarskog pokreta Miroslav Parović. Hvala puno na pozivu i ja nikad ne bežim od iznošenja stavova, tako da i vaša emisija je baš dobra za to. Zahvaljujem. Poštovani gledalci, Đorđe Vukmirović, Miroslav Parović spremni, radi i voljni da odgovore na sva vaša prijatna i neprijatna pitanja, recimo negde oko 21 i 53, 4, 5 minuta. Pozvaćemo vas da se uključite i molim vas, prošle srede smo imali i Bijeljinu i Pirot i iz svih krajeva Vojvodine, šta god želite pitajte, ali da vodimo računa o javnom diskursu, da budemo pristojni. Gospodo, tema je na pretek, premalo je jedna emisija, siguran sam da ste saglasni sa mnom. Krenimo, gospodine Paroviću, od onoga što je bilo najaktuelnije u minulih 4-5 dana, to je poseta predsednika Republike. Neki su to nazivali novim Gazimestanom, previše su to nategnute analogije, no bilo kako bilo, vidimo i burne i kontroverzne reakcije u regionu. Mnogi su pročitali i čuli ono što realno nije bilo rečeno. No to je sve manje bitno. Ono što mene suštinski u ovom trenutku zanima, a i većinu građana naše zemlje, jeste šta donosi bliska budućnost i ima li na vidiku nekakvog razrešenja pitanja Kosova i Metohije, a u kome srpski državni i nacionalni interes ne bi bio izneveren i u kome bismo imali kakvu takvu satisfakciju ili došli do nekog optimalnog rešenja. Pre svega, zaista poseta jeste bila značajna i po mnogo toga je i odredila istorijski i na svaki drugi način moment u kome se nalazimo. Mislim da je dobra stvar koja je, ili jedina dobra stvar koja je proistekla iz te posete, to što je ranije olako obećana brzina Aleksandra Vučića da će taj problem kao takav biti razrešen na ovaj ili onaj način, koja je po mom dubokom uverenju bila duboko pogrešna, kao i ona prva brzo obećana ili olako obećana brzina Miloševićeva da će krajem 80-ih taj problem rešiti, a vidimo kako se to završilo. Isto tako je moglo da se zadesi i sada i ta poruka da rešenja neće biti narednih 10-20 godina, što je čini mi se i glavni deo ili jedan od glavnih delova govora predsednika u Kosovskoj Mitrovici bio, je po mom mišljenju hrabrujuća, jer ona je u stvari poruka koja kaže, dobro, i ja podrazumevam, iako sam pričao sve vreme o tome da je zamrznuti konflikt loša stvar, mislim da je to poruka da će taj konflikt kao takav i rešenje kao takvo biti izmešteno u narednih 10 do 20 godina, odnosno makar da je državni vrh došao na tu poziciju da to želi. I mislim da je to glavni i najvažniji deo te posete i to govora. Drugo je bila, da kažem, prateća koreografija koja se podrazumeva uvek u takvim događajima.
Ono što je pak loše po sve nas je što se u sve ovo uključila Amerika. Ona do sada nije bila na taj način uključena. Svi su oni mislili da su 2008. godine završili sa time što su dozvolili Kosovu da proglasi jednostrano nezavisnost i što je tih stotinak država u svetu priznalo tu lažnu državu i mnogi su smatrali i Amerika i dobar deo Evropske unije da je to samim tim bio završen proces. Međutim, ispostavilo se, imajući u vidu da se ovih 10 godina mnogo toga u svetu, a pogotovo u Evropi, izmenilo, da to ipak nije baš na taj način završen proces i sada se Amerikanci vraćaju na naš teren, pak sa drugom agendom. Amerikanci se sada vraćaju na teren sa agendom da vrlo brzo, praktično blitzkriegom, ubace region u NATO. Jer je njima jedini okvir u kome imaju sigurnost kontrole Evrope NATO danas. Jer sve drugo su oni u suštini u Evropi kao tako izgubili. Imajući vidu da je Velika Britanija izašla iz Evropske unije, da su države, ove velike države članice Evropske unije, pred svega Nemačka i Francuska, vrlo jasno stavile do znanja u posljednjih dve godine da žele da prave sopstvene vojne snage, da žele mnogo više da se vežu za taj evroazijski koncept, za evropski kontinentalni koncept Evrope, dakle da žele mnogo više da sarađuju sa Rusijom i Turskom pre svega, i Amerikanci su morali vrlo brzo da dođu i da naprave tampon zone koje kontrolišu i da na taj način praktično fizički razdvoje istok i zapad Evrope, dakle taj kontinentalni deo. I oni su to manje više svugde uspeli, sem u jednom potegu koji počinje od Moldavije, završava se u Crnoj Gori i to su oni nazvali linijom vatre. To Amerikanci tako zovu, line of fire. I sad su krenuli tu da rade. Crnu Goru su ubacili u NATO, mimo volje naroda, mimo volje većine normalnih ljudi u Crnoj Gori. Makedoniju su, kao što vidite, zdrobili u praktično godinu i po dana u jednom neverovatnom političkom inženjeringu koji su tamo napravili, da su jednu vlast koja je bila dosta jaka sa Grujevskim na čelu uspeli da zbace raznoraznim metodama, poznatim obojenim revolucijama, postavili su jednog relativno slabog lidera Zajeva koji je pristao apsolutno na sve, na konfederalizaciju Makedonije, na promenu imena Makedonije, pa su primorali Grčku da pristane na promenu imena i sad žele, dakle, 30. septembra da referendumom Makedoniju ubace, praktično da je promene ime, da je ubace u NATO i ostala je kao centralna država Zapadnog Balkana, kao jedina država koja još ima kakvu takvu vojnu neutralnost i kakav takav suverenitet, dakle, ostala je još jedino Srbija da je ubace u NATO, što je veoma teško, naravno imajući u vidu sve naše naslage negativnih osjećanja, zločina koji su oni prema nama počinili, naših bezbednosnih, političkih i svakih drugih veza sa Rusima, međutim, njima se žuri, jer ako ne ubace Srbiju, onda ne može da uđe ni Bosna zbog Republike Srpske i ne mogu da zatvore tampon zonu na Balkanu, koji bi fizički, ako pogledate mapu, odvojili Tursku od ostatka Evrope i odvojili Rusiju od ostatka Evrope. I šta su onda oni uradili? Oni su krenuli da otvaraju kosovski proces i to je sada više nego jasno, vidimo po njihovoj ofanzivi koju do sada tako nisu imali, diplomatsku. I počeli su Srbiji da nude nešto što je duboko neprihvatljivo. Da uđemo u varijantu razgraničenja i to tako da uzimamo praktično naše za naše. Da prvi put sada, što je najopasniji deo priče, mimo svih međunarodnih ugovora je počelo da se priča i o Preševskoj dolini, što je deo centralne Srbije, koja nikada nije ulazila ni u jedan međunarodni ugovor, uključivši rezoluciju 1244. Oni su sada i to otvorili kao priču, dakle, da bi destabilisali i ostatak zemlje. Znaju da je neprihvatljivo za nas da idemo na bilo kakvu podelu, znaju da je neprihvatljivo za nas da idemo na bilo kakvu ideju priznavanja ostatka Kosmeta i postavljanja i davanja njima stolice u Ujedinjenim nacijama i samim tim oni kasnije mogu da legalizuju prisustvo NATO i Amerikanaca na svojoj teritoriji. Međutim, oni to forsiraju. Zašto? Pa da bi onda, kada to završe, ako završe, a ja sam uveren da neće uspeti, jer prosto narod je sada vrlo negativno odreagovao na to, a ima Vučić za ideju tu vrlo mlaku podršku, a vrlo ozbiljnu negativnu konotaciju iz naroda, iz crkve, iz navijačkih grupa i svih drugih. Dakle, ako bi to oni uspeli da urade sada kroz podelu, odnosno razgraničenje, vrlo brzo bi se onda generisala negativna atmosfera, ozbiljna negativna atmosfera u ostatku države, koja bi onda izazvala ozbiljan politički haos.
To je više nego jasno. I onda po makedonskom modelu bi došao neki novi lider ili ostao stari, sad to već bi bilo pitanje tehnike, koji bi nam vrlo lako objasnio na način na koji je objašnjeno za Kosovo, da je ulazak u NATO u našem najboljem interesu. Pa svi su oko nas u NATO-u, pa svi su oko nas sada stabilni, pa svi su oko nas sada bezbedni, pa svi su oko nas sada im se garantuje suverenitet i tako dalje i tako dalje. To bi bile priče za nas i zbog haosa koji bi nastupio, ne daj Bože, priznavanjem Kosmeta od strane zvaničnog Beograda, bi to mogli da se sprovede. Posle toga Bosna ulazi po automatizmu, jer Republika Srpska je danas jedina kočnica i Amerikanci imaju onda zatvoren Balkan. Šta je sad dobra strana u svemu tome? To je sada očigledan američki plan, očigledno američki desant na Balkan, međutim Rusi i Nemci svako iz svojih razloga i svako na svoj način to ne dozvoljavaju. Ozbiljna poruka da Putin neće doći u posetu Srbiji, ja mislim da je to za svakog čoveka zabrinjavajuće, za mene lično je zabrinjavajuće. Još ozbiljnija poruka je poslata direktno iz usta ambasadora Rusije u Srbiji, Aleksandra Čepurina, koji je u intervju juče ili prekjuče eksplicite rekao da Rusija tvrdo stoji iza toga da je Kosovo sastavni deo Srbije po rezoluciji 1244, da čak njima kao državi je to bitno i zbog Krima, što je ovde bila najčešća teza, kao Rusi će nas prodati zbog Krima. On je čak rekao i zbog Krima im je bitno da je Kosovo sastavni deo Srbije. I rekao još jednu stvar koja ide u pravcu ovoga što sam rekao u uvodnom delu. Da svako u Srbiji ko bi pokušao da uvede državu u NATO bi izgubio vlast. Bez obzira ko je vladar, zato što narod ima ozbiljan animozitet prema NATO. Da se razumemo, to nije izrečeno slučajno. Dakle, i oni znaju za ove scenarije koje sam vam ja rekao. Zašto? Zato što oni imaju otvoren problem i u Moldaviji u ovom momentu, koja takođe čeka razgraničenje na Kosovu ako se takvo rešenje uradi, pa da onda moldavske demonstracije koje se u ovom momentu vrše i koje traže pripajanje Moldavije, vojno-neutralne države, koje u Ustavu stoji vojna neutralnost, Rumuniji koja je članica NATO. To vi sada imate kao otvoren proces u toj državi i imate da su pokušali da ubiju moldavskog predsednika Dodona pre 4 ili 5 dana. Dakle, pričamo o liniji vatre od Moldavije do Crne Gore. Mi se tome moramo suprotstaviti. Zašto? Zato što je prirodni saveznici Srbije i jedini način kako mi možemo da svoju istorijsku, političku, ekonomsku ili bilo koju misiju i interes ostvarimo je saradnja sa Evropom, Berlinom i Moskvom pre svega, i donekle Parizom i Ankarom. To su naši prirodni saveznici. Sa Amerikancima, mi Srbi, smo trajno onemogućeni da budemo ta vrsta saveznika kako nam se sada prikazuje. Zašto? Zato što su Amerikanci odabrali na Balkanu nedovršene narode i mafije, albansku i crnogorsku, da preko nje ostvaruju sopstveni interes. Oni su im jeftiniji, pouzdaniji, dugoročnije isplativiji. Srbi i Amerikanci, bez obzira na nesrazmeru u veličini, ne mogu biti ta vrsta saveznika. I nemojmo da smo sada došli u poziciju da sad po medijima molimo, lobiramo čak, koliko čujem, daju se tu i neke pare iz raznih izvora i budžeta, da lobiramo da nam Amerikanci podele državu i da nam daju navodno sever Kosova, eto vam kao to, da nam blokiraju Republiku Srpsku, dakle da to bude odvojen proces i da trajno onda onemogućimo da ikada Republika Srpska bude u nekom državnom integritetu i državnoj teritoriji sa Srbijom, dakle mi to danas ne smemo da dozvolimo i to je sada pitanje opstanka. I ako se pitate zbog čega su crkva, navijači i svi drugi toliko skočili, zbog čega je tolika mobilizacija u ovom momentu na pitanju Kosova, što ovi istraživači javnog mnjenja nikako nisu uspjeli da predvide pre toga, ako se sećate onih istraživanja da svega 4% stanovništva u Srbiji smatra da je Kosovo uopšte bitna tema, da se od toga ne živi, da mi moramo da budemo zagledani u budućnosti itd., što neki ovi akademici sad pričaju. E, ako se pitate zbog čega sada na stadionima imamo Kosovo je srce Srbije, opet, zbog čega nam i Rumuni pevaju Kosovo je srce Srbije, opet, zbog čega imamo poruke crkve kakve nikada do sada nismo imali i koje su u jednom delu i štetne svakako, ali nikada kao takve nismo imali, dakle, takvu vrstu mobilizacije, onda je to razlog. Jer svi znaju, ukoliko uđemo u NATO, mi prestajemo kao narod da postojimo, jer smo izgubili čast u svakom smislu te reči. Zahvaljujem, gospodine Paroviću, naravno o mnogim od ovih teza i u nastavku. Gospodine Vukmiroviću, bilo je dosta zanimljivih teza, izvolite, pružit ćemo vam dovoljno vremena. Bilo je više zanimljivih teza i impresivan je
naročito u retorskom smislu, ovako temeljan i detaljan pogled gospodina Parovića u sadašnjosti, naročito u budućnosti. Ja bih se ipak malo vratio u prošlost. Prvo, početak iskaza nadloženog sagovornika, a onda sledstveno tome i većina misli koja je usledila posle toga, zasnovana je na jednom poznatom propagandističkom stavu koji se očigledno toliko duboko primio da se o njemu ozbiljno ne promišlja, a na osnovu njega se donose veoma ozbiljni zaključci. Dakle, ja sam imao sreću da budem 1989. na Gazimestanu, koji ste vi pomenuli u najavi ove emisije. Nikakvu brzinu, niti naročno ne olako obećam, nije najavio Milošević. Miloševićev govor na Gazimestanu je za najvreliji, najintenzivniji srpski naboj tog vremena, a to svakako mora da se analizira logikom istorijske situacije, a ne naših naknadnih saznanja. Dakle, taj govor je bio razočarenje. Taj govor je bio razočarenje. Razočarenje zato što je slično govoru predsjednika Vučića pre nekoliko dana bio mnogo pomirljiviji nego što se očekivalo i pružio je šansu tadašnjoj komunističkoj jugoslovenskoj eliti koja je stajala iza Miloševića da odustanu od podrške kosovskom separatizmu koja je osnova njihove politike i onda i danas i da se u okviru države koja je postojala zajedno pokuša rešiti srpsko pitanje. Dakle, nikakvu brzinu olaku Milošević tad nije obećao. Niti je, ne znam iz čega ste to zaključili, Vučić sad obećavao nekakvu brzinu. Svi koji su bili protiv Vučića su spinovali priču o tome da će potpisati za mesec, za tri, izaći sa predlogom i tako dalje. To prosto nema utemeljenja u stvarnosti. Nema utemeljenja u stvarnosti. Drugo je pitanje. Šta nama zapravo odgovara? Da li da pokušamo u nekom vremenu u kojem ima nade za nas da rešimo pitanje Kosova ili da to, kako ste vi opisali, pozivajući se na niz relevantnih, ali Boga mi je neke potpuno irelevantne, možda u propagandnom smislu, možda u smislu proizvođenja pritiska, možda u smislu izazivanja nerada, relevantne grupe, društvene grupe, ali za Boga, nećemo valjda ponovo doći u situaciju iz 90-ih da nam državnu politiku vode navijačke grupe. Ako dođemo zaista u to, i ako vi zaista mislite da je jako dobro što to rade navijačke grupe, ja sam, moram da priznam, uplašen. Jer upravo iz tog pristupa, u prethodnih deceniju i po ili dve, mi smo izgubili sve što smo izgubili, a dobili vrlo malo od onog što smo želeli da dobijemo. To je prosto iz mog ugla gledano fakt. Dakle, da se vratim na ono što sam rekao, odnosno pitanje koje sam postavio malo čas. Šta nama zapravo odgovara? Mi i svega što ste vi rekli, možda se zaključi da vreme radi za nas. Taj zaključak proizilazi iz samo jednog toka misli. A to je da će se promeniti međunarodne okolnosti koje će nam jednom biti naklonjenije. To nije suštinsko pitanje srpske sudbine ni danas ni sutra. Suštinsko pitanje srpske sudbine i danas i sutra, a time i sudbine Kosova i Metohije, jeste hoćemo li mi do tad postati dovoljno snažni da iskoristimo te nove okolnosti koje će nam biti naklonjene. I oni koji promišljaju dugoročno znaju da je ovo suštinsko pitanje i znaju mehanizme kojim nas mogu osujetiti da to postanemo. Mi danas o Kosovu razgovaramo potpuno različito nego što smo i
što smo razgovarali, ne vi i ja, ali ja sa nekim drugim sagovornicima, vi sa nekim drugim sagovornicima pre ili 3 ili 4 godine. Srbija je tad bila u puzećoj poziciji, jer je bila ekonomski uništena, a time i politički potpuno nemoćna. I njen kapacitet da bilo šta pomera, kada je o Kosovo i Metohiji rešio, bio je jednak nuli. Sve što je naš kapacitet danas veći, a veći je, je rezultat činjenice da se Srbija koliko toliko ekonomski oporavila i da u toj trci sa svima može te tegove koje nosi na nogama, a to je uz ostalo nerešeno kosovsko pitanje i još neki drugi tegovi, Republika Srpska i tako dalje, može da trči tu trku. Ali, postoji bezbroj mehanizama kojima se Srbija može i koji će biti iskorišćeni da se Srbija onemogući da izraste, da bude dovoljno snažna do tog trenutka kad će se, pretpostavlja se, niko sa sigurnošću ne može da kaže, pretpostavlja se stvoriti uslovi da mi rešimo pitanje Kosova na drugi način. Onaj ko to ne vidi, koga vodi samo srce ili neki drugi interes, ali u većini slučajeva je samo srce, zaista ne čini uslugu ni celom našem narodu, ni onim ljudima, našim ljudima koji tamo dole žive. I onaj koji sad misli da mene pripomisli na rešenje Kosova koje će podrazumevati deobu, ne boli srce i ovog trenutka i svakog trenutka, jako greši. Ali ovo, kao ni prethodnih 20 i nešto i više godina, nije pitanje srca. Ovo je pitanje razuma. Ovo je zaista pitanje razuma. Druga, po mom mišljenju, nesigurna postavka na kojoj ste temeljili sve što ste rekli jeste, niste je izgovorili decidno, ali mislim da sam je dobro razumeo, jeste da Sjedinjene Američke Države, koje su ušle ponovo u našu priču, imaju tako konzistentnu i tako savršenu politiku za nas. To nisam siguran da je tačno. Ja mislim da politika Sjedinjenih Američkih Država danas uopšte nije tako konzistentna kao što ste vi opisali. Ja mislim, možda grešim, vi ćete mi možda ponuditi argument koji će me ubediti da grešim, da značajan deo kosovskog rukovodstva, tu pre svega mislim na Haradinaja, ali verovatno i veći deo, još uvek funkcioniše u okviru i prima naloge od bivšeg koncepta američke politike o Kosovu i Metohiji, a da paralelno s tim nastaje, pa prema tome ne može biti ni savršen, novi koncept nove administracije prema Kosovu. Ako je to tačno, a ja duboko verujem da je tačno, to otvara ozbiljan prostor da Srbija svojom inicijativom, makoliko bila mala, traži ozbiljan prostor i ona pomera stvari. Priče olako prihvaćene na taj način. Ko je plasirao priče o Preševskoj dolini? Kosovski političari koji gube i deo srpske javnosti koja navija za njih. I ako ih uzmemo kao fakte, dozvolite samo, ja sam vas veoma pažljivo slušao. Ako ih uzmemo kao fakte, na osnovu kojih donosimo zaključke, rizikujemo da napravimo ozbiljne greške. Dakle, rizikujemo da napravimo veoma ozbiljne greške. Ali, neću reći ništa o ovom što ste rekli vezano za ulogu crkve. Ja duboko poštujem našu crkvu i mi bez nje ne možemo. Međutim, ovo su teška istorijska vremena. Bila su i 90-ih. I nije svaki put delovanje nekih u tom trenutku dominantnih crkvenih velikodostavnika koristilo našoj državi, njenim interesima. Ovo je teško što govorim i s bolom ga izgovaram. Ali ni to ne može da se uzme kao nešto što je konačan presudan tek. Ovo je veliko vreme velikog bola. Bola koji je izvestan i u jednoj i u drugoj varijanti. Dakle, samo s tog aspekta treba analizirati sve stvari i pripremiti se za žrtvu. Ovo je vreme velike žrtve.
bit će i jedno i drugo. Šta god sa Kosovom i Metohijom bude, koje god rešenje se nađe, ili održavanje sadašnjeg stanja, ili eventualna podela, bit će priča o tamnom vilajetu. Ko uđe, kajat će se, ko ne uđe, kajat će se. Ne može ovo bez bola da se završi i zato tako olaka priča o tome lišena, neprestano bazirana na emocijama, zapravo suštinski lišena emocija, je jako opasna i mislim da nije dobro. Samo jedna metodološka primetba, gospodine Vukmiroviću, a možda će to biti dodatno pitanje za vas, gospodine Paroviću. Iz njegovih usta u Božije uši, kada bi alternativa bila ili deoba ili sadašnje stanje, postoji situacija u koja je mnogo tragičnija potencijalno. To smo, na primjer, doživjeli sa Olujom u Hrvatskoj. Dakle, postoji situacija koja bi bila lošija od oba ova scenarija, u kojoj ne bi bilo ni deobe, ni sadašnjeg stanja, nego bi možda došlo do proterivanja našeg naroda sa Kosova ili bi došlo do novih priznanja i tako dalje. Dakle, nisu samo ta dva scenarija na meniju. Ovo je bilo optimistički, ja se nadam da neće biti, postoji opasnost, razumeš. Postoji optimistički, dakle, ne moramo da gledamo sve kroz defetizam i pesimizam. Mislim da ova prva razmena argumenata i otvorila i meni dala šlagort da kažem u suštini šta je dominantan stav partije koju predstavljam. Dakle, mi koliko danas krećemo u kampanju, odnosno praktično od sutra, krećemo u kampanju koja ima svoj naziv Dogovor ne podela, koja je suštinski povezana sa time da je nama zaista neophodan sada unutrašnji dogovor i ovakve priče da bismo došli do nekakvog, pre svega održivog rešenja za nas. Jer mi ovde manji problem imamo u tim dogovorima i pokušajima da se pronađe održivo rešenje sa kosmetskim Albancima, nego li što to mi imamo kod nas samih. Zašto? Zato što mi imamo pretpostavke, bilo moja, bilo gospodina Vukomirovića, koje su obe, čini mi se, dobronamerne, ali imamo i mnoge koji svoje pretpostavke, svoje politike i svoje nastojanja temelje i na tome da se samo nešto loše desi, pa da onda oni na bazi toga mogu da profitiraju, a nije mali broj takvih kod nas u javnosti. Ja zato propagiram zaista sve vreme tu ideju, zaista da je nama neophodan dogovor. Pokušao je to da uradi Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, sa iniciranjem unutrašnjeg dijaloga, koji se završio tako da je 90% učesnika unutrašnjeg dijaloga, a tu su bili ljudi koji su pozivali sami vlastodržci, dakle, bili su selektovani od strane države, oni koji su inicirali priču o unutrašnjem dijalogu, i preko 90% ljudi koji su pozvani i koji su debatovali o tome su rekli da je njihova ideja da je bolje sada pokušati svim unutrašnjim snagama održati sadašnje stanje. Dakle, Ustav Srbije i rezoluciju 1244. I kada imate situaciju da vam je 90% intelektualaca i svih drugih koji su bili pozivani reklo to, i da to nije i dalje dominantan stav u javnosti, onda mi imamo problem. Zašto sam ja pomenuo navijače? Ja uopšte nisam isto tako kao ni gospodin Vukomirović neki narodski rečeno fan, ali je istina da do sada makar su tribine poslednjih 5 ili 6 godina bile maksimalno politički korektne, da se izrazim tako. Niste imali nikakve političke poruke. Sada su počele da se javljaju i to su počele da se javljaju sa za mene zanimljivog mesta, to je sa Zvezdinog severa, vrlo zanimljivo, iz više razloga, i crkva koja je do sada bila zaista maksimalno pacifikovana, maksimalno. A pacifikovana je bila na jedan brutalan način pred briselski sporazum, a vi se toga sećate, sećamo se, svi smo bili protagonisti toga, tada je bila puštana priča o Vasiliju Kačavendi, one užasne slike i snimci njegovi, jednog nedoličnog vladike, evo ja to mogu da kažem, naravno i u Srpskoj pravoslavnoj crkvi ima nedoličnih vladika, sećamo se svi toga, i ja se sećam čoveka, to je bio privatni razgovor, koji se bavi istraživanjem javnog mnjenja, i to je meni bila najstrašnija scena u dosadašnjem bavljenju politikom, kada mi je pokazao grafikon i rekao, pogledaj, ovde u ovoj tačci crkva ima preko 70% apsolutne podrške u javnosti Srbije. To je tačka u kojoj kreće kampanja protiv crkve kroz puštanje snimaka Vasilije Kačavende. U ovoj tačci ovde, dakle, posle 2 meseca kasnije, crkva ima svega 36% podrške u javnosti. To je tačka kada se potpisivao briselski sporazum. Dakle, neko je to pripremio.
Međutim, sada to nije prošlo. Bez obzira na sve, vi imate da ne postoji više niko, obzirom da je Sabor doneo odluku o tome da je zvanični stav crkve, da nema podele, nema razgraničenja, nema priznanja Kosova, dakle da jedino Srbija može da pristane na okupaciju, što je legitimno pravo, jer okupirano može da se vrati i po međunarodnom pravu, i po Božijem, i po ljudskom, i kakvom god hoćete. I mnogi su mislili da će uspjeti da se razbije crkveno jedinstvo, ne, ono je sve jače i to je vrlo zanimljiv fenomen za mene, a ja imam i objašnjenje njega. Treba ispratiti šta se dešava na globalnom planu. Američki liberal fašizam, da li je on poražen u Americi, da li nije, to ćemo videti na izborima sada 11. odnosno u novembru mesecu ove godine. Ja se plašim da nije poražen. Taj američki liberal fašizam, za razliku od svih ekstremističkih ideologija do sada, i komunizma, i dominantno nacizma ili fašizma, nisu udarali u takve stvari kao što je proizvodnja veštačkih crkava. Vi vidite danas da vi imamo najavu raskola unutar pravoslavlja. Vi sada imate da će veoma slabi, ali simbolički jak vaseljanski patrijarh da prizna jedan mali deo ukrajinske crkve raskolničke i da je proglasi zvaničnom ukrajinskom pravoslavnom crkvom. Znate šta to znači? To znači u kontekstu onoga što sam pričao u uvodnom delu, da tampon zona između Nemačke sa jedne strane i Rusije sa druge strane, a koja je Ukrajina kao velika država i sa dosta velikim brojem stanovništva, je trajno zacementirana time. Jer kada napravite ukrajinsku pravoslavnu crkvu i kada ona dobije autokefalnost iz Carigrada, odnosno iz Istanbula, odnosno od vaseljanskog patrijarha, vi ste onda dobili trajan izvor nestabilnosti. Mi to znamo po čemu. Pa komunisti su napravili makedonsku pravoslavnu crkvu, izmislili je. Ona je trajni faktor nemogućnosti ili teške mogućnosti da se dogovore Srbi i Makedonci. Dva pravoslavna bliska naroda, identična naroda ako hoćete. To se sada dešava u Ukrajini. A da li znate šta je nastavak priče o podeli? Nastavak priče o podeli je da južni deo Kosova, na kome se nalaze apsolutno sve svetinje koje mi na Kosovu imamo, dakle, ni jedna se manastira Banjska ne nalazi u severnom delu ovome o kome se priča, koji bi kao nama pripao ukoliko, ne daj Bože, tako neko rešenje bude prihvaćeno. Taj južni deo Kosova bi danas vrlo lako, po istom principu po kome je Ukrajinska pravoslavna crkva dobila autokefalnost, mogao da dobije autokefalnost ili pak da bude pripojen već postojećoj albanskoj pravoslavnoj crkvi, koja je tradicionalna pravoslavna crkva. To znači da bismo mi jednim potpisom pera nekoga u Srbiji, koga god, Vučića ili nekog narednog, ili nekog u bilo kom istorijskom periodu, mi bismo mogli jednim potezom državničkog pera da ostanemo bez vekova svetinja. A imamo model. Evo ga, model je dat. I ako se pitate zašto je Srpska pravoslavna crkva tako snažno odgovorila državi, kao nikad do sada, razlog je taj. Da li bi srpski identitet mogao to da preživi? Ne bi. I mi to moramo braniti, jer to je pitanje opstanka. To je pitanje i to je tačka na kojoj mi određujemo zaista budućnost, u svakom smislu te reči. To nema veze sa mitomanijom, to nema veze sa bilo čime drugome. To ima veze sa egzistencijalnim pitanjem. Dakle, vi potpišete podelu, oni će vam oduzeti i svetinje. A evo ja sad postavljam pitanje sledeće. Zašto mi vodimo kampanju dogovor, a ne podela? A zašto se država ne ponaša danas kako smo se ponašali prilikom borbe da Kosovo ne uđe u UNESCO? Kada smo se borili svi skupa da Kosovo ne uđe u UNESCO, tada su na istoj strani bili i crkva, i država, i nevladine organizacije mnoge, i ugledni pojedinci, i Srpska akademija nauka i umetnosti, i političke partije, gotovo sve. Svako od nas je na svoj način, svojim vezama, svojim autoritetom, energijom, dobrim mislima, kako god, se borio i mi smo uspjeli da sprečimo svi zajedno, dakle, da Kosovo uđe u UNESCO. Evo da narod zna, tada su među sobom pohvale razmenjivali sada zakrvljeni Sava Janjić, iguman Dečana, i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Jedan drugo su hvalili sa pravom, zato što su i jedan i drugi radili na tome da Kosovo ne uđe u UNESCO. Marketinški stručnjak Nebojša Krstić je hvalospeve tada pričao o Savi Janjiću. Tražio od državnog vrha da Sava Janjić bude imenovan za šefa kancelarije za Kosovo i Metohiju. Imate crno na belo njegove stavove tada. Danas imamo da jedan drugoga nazivaju botom i izdajnikom. Ja sad pitam sebe,
a sebi sam dao odgovor. Pa pitam sada i građane, da li je za srpsku poziciju, za poziciju države Srbije, za poziciju nas kao društva i nas kao naroda, bolja pozicija u kojoj zajednički radimo na nečemu što nam je zajednički interes, a to je tada i danas bilo ne Kosovo u UNESCO, pa samim tim ne Kosovo u Ujedinjenim nacijama, da li je to bolje i poželjnije, ili je poželjnije da iguman predsjednika naziva izdajnikom i obrnuto. To su vam dve slike. Ja biram sliku u kojoj mi pronalazimo najmanji zajednički imenitelj i za njega se borimo. Da li je najmanji zajednički imenitelj da ne priznajemo lažnu državu Kosovu ni na koji način i da ne dozvolimo da ona uđe u Ujedinjene nacije? Ja mislim da će se sa time svako saglasiti. I onda se svi borimo oko toga. Naravno, svesni da to ima određene žrtve, svesni da će Amerikanci tada pokrenuti svoje mehanizme ovde. Pa šta? Ako se obavežemo da niko to neće uraditi, kao što su se, da se razumemo, evo vraćamo se u istoriju pa ću vam odgovoriti, imam jednu stvar ste pogrešno protumačili koju sam rekao. Znate kad su komunisti probavali, kad je Tito probavao da razbije državna rukovodstva, pa je lako razbio srpsko rukovodstvo jer je svako mislio da Rankovića može da zameni, ali Kardelja nikad nije uspeo da razbije u Sloveniji zato što niko nije hteo da sedne na Kardeljevo mesto i time su očuvali svoje jedinstvo. A kada sam pričao o olako obećanoj brzini, nije to bilo na Gazimestanu. Olako obećana brzina je u istoriju ušla preko Buce Pavlovića 1987. godine i uvoda u osmu sednicu. Pa upravo sam vam to rekao. Dakle, olako obećana brzina je formulacija Buce Pavlovića. Glavnog Miloševićevog oponenta. Onog prototipa srpskog komuniste zajedno sa Ivanom Stambolićem o kakvom su večno sanjali i Albanci, i Slovenci, i Hrvati, i tako dalje. Ja moram da kažem, ja uopšte nisam fan Buce Pavlovića. Šta ću kažem? Logika koju je postavio... Dakle, u sintagmi olako obećana brzina, odnosno sintagma olako obećana brzina je bila samo Pavlovićevo i Stambolićevo opravdanje za njihovu neoprostivu sporost i kolebljivost. Dakle, samo za to vi niste živjeli to vreme, ali je veoma važno da o njemu znate suštinu. Dakle, veoma vam je važno sledeće. Olako obećana brzina bi bila, kao etiketa koju vi potežete 30 godina kasnije, pripisana Petru Petroviću, Đorđu Vukmiroviću, Bojanu Panovtoviću, bilo kome drugom, ko se u Srbiji posle svih komunističkih propusta i posle svih tragedija koje smo doživjeli u tom sistemu i posle tragedija sa Kosovom morala dogoditi. Dakle, Slobodan Milošević nije bio uzrok. Slobodan Milošević je bio rezultat ili logična posledica jednog vremena koje je bilo iza njega. Neko da on nije to uradio tad, to se 3 godine ili 5 godina ranije očekivalo od Stambolića, pa nije imao petlju. Dakle, ovaj je imao petlju. Da ovaj nije imao petlju, 2 godine kasnije je neko to morao da uradi. Dakle, nemojte potezati tu floskulu koja je opravdanje za nečiji kukavičluk kao objašnjenje da neko drugi nije, da je neko drugi bio na lošem putu. Ja sam to namerno radio. Zašto? Zato što je upravo i predsednik... Pa da napravite paralelu koja ni na koji način nema između aktuelne vlasti i Miloševića. Postoje veoma važne druge paralele. Aleksandar Vučić je u svom govoru u Kosovskoj Mitrovici upravo osudio tu vrstu politike, jer je rekao da je ta politika dovela do toga da 1999. godine uđemo u rat sa NATO paktom i kako je predsjednik Srbije rekao, izgubimo. Ne, niste baš dobro tumačili. Pa čekajte, to je rečeno, čak i ponovljeno na konferenciji s ovim američkim senatorom koji je došao, kako nije bio dobro protumačen. Dakle, da se razumemo, to je rečeno tamo. A zašto je olako obećana brzina i onda i danas verovatno pogrešan koncept? Zato što je onda olako obećena brzina bila iskorišćena ne samo od strane rukovodstva u Srbiji, nego od strane svih drugih da pokrenu i ubrzaju mehanizme u kojima se mi, u stvari u kojima se Milošević tada nije snašao, da se razumemo, i zato smo i ostali bez gotovo svake teritorije. U ovom kontekstu i u svakom kontekstu suštinski važno je sledeće. A danas olako obećena brzina, podeliti Kosovo, naći trajno rešenje u momentu kada imate globalnu krizu, to je... Dakle, govorili ste o tome istorijski i suštinski važno, da ovo razumete. Ja nemam političku partiju, pa ne mogu da govorim način na koji govorite vi, niti to želim. Dakle, veoma je važno da shvatite, jer na tom bazirate vaše iskaze. Svaki put
kada bilo koje srpsko rukovodstvo, pre 30 godina Milošević, 30 godina kasnije, posle svih ovih koji su prodefilovali, ostvarujući zapravo zapadne interese, Vučić, pokuša da reši glavne srpske probleme, desit će se ovo što ste rekli u zadnjoj rečenici, svi će pojuriti da ga spreče. Onda su pojurili i Hrvati i Slovenci, govorimo o komunističkim rukovodstvima, i svi na zapadu. Odmah će pojuriti da ga spreče. To se dešava i danas. To je suština mišljenja o našoj sudbini. Ne ove druge stvari. Dakle, mi moramo da... Amerikanci podržavaju da se reši. To ste vi rekli. Pa čekaj, oni su rekli. To ste vi rekli. Ja sam vam rekao sledeće. Ne, ja sam rekao sledeće. Vi ste to izgovorili kao konzistentnu američku politiku koja važi za sve. Ja sam vam rekao da mislim da ta američka politika uopšte nije konzistentna, da Albanci u Prištini slušaju zapravo bivšu nomenklaturu koja još uvek ima ozbiljan. Evo, juče je bio senator koji je Trumpov. Dozvolite samo. Nemojte da dolazite u poziciju da govorite paradoksalne stvari. Dakle, to je bilo juče. To je bilo juče, ili tako? Tako je. A rekli ste da će u novembru ili kad biti izbori koji će da provere da li je ova politika uopšte dovoljno moćna i dovoljno konzistentna. Dakle, da li je to definitivan američki stav? Da li je ova administracija pretrajala u njihovim međusobicama? Da li će to biti i posle novembarskih izbora za kongres ili već za šta? Politika, to je potpuno neizvesno. I sami ste to rekli. Dakle, ne možete kontradiktorne stvari spajati u jedan iskaz. Dakle, to ćemo tek da vidimo. Amerika izvesno je. Izvesno je. Nema konzistentnu politiku za mnoge krupnije stvari na svetu. Zbog borbe duboke države, odnosno bivše administracije sa sadašnjom. I to je ozbiljan problem za Ameriku, pa i za svet. Tek sledstveno tome, nema je tek kod nas. I to je u isto vreme hendikep i u isto vreme prostor na kojem se može delovati. Važno je sledeće. Mi smo preduzeli smo inicijativu i pokušavamo na tom prostoru da nešto promenimo. I zahvaljujući toj inicijativi, uz svo poštovanje uloge Save Janjića i ostalih, zahvaljujući inicijativi državnog rukovodstva i aktivnostima državnog rukovodstva, pre svega 98%, smo uspeli da sprečimo da Kosovo postane član UNESCO-a. Sava Janjić je bio to što je bio i do pojave Vučića. Pa što nisu to sve sprečili 2008. Što nisu bili tako jedinstveni u tom frontu 2008. Pa zato što nije bilo fronta. Zato što nije bilo političara koji će da pokrenu front, državnika koji će da pokrenu... Dozvolite da završim. Zašto se taj front raspustio? Dozvolite da završim. Taj se front uopšte nije raspustio. Taj front je nastavio da funkcioniše. Odnosno... Ne, ja govorim front jedinstva države i ovih faktora kojima pričam. To je ono o čemu sam vam govorio. Taj model je nastavio da funkcioniše. Borbom za svako priznanje, za obesnaživanje gde god se to može svakog priznanja. Ali, kad borba krene, kao što je krenula, to morate da imate na umu i uklapa se u vašu tezu, ali morate da imate ona na drugi način. Onda, svako ko ulazi u tu borbu i biva u toj borbi, dolazi na tačke sopstvenih rizika. Na tačke sopstvenih rizika. Može li u njoj ostati ili ne može u njoj ostati. Na tačke sopstvenih uslovljenosti, vezanosti za ovog ili za onog. Razumete? Nadam se da razumete. Apsolutno. Da, dakle, to je ta priča. Državno rukovodstvo te borbe očigledno nije odustalo. Zašto Sava Janjić više nije u tom frontu? Pa zašto mislite da je to pitanje za državno rukovodstvo? A zašto nije Patrijarh? Zašto nije Teodosije? Zašto se desilo? Nama tragična stvar da nam se crkva država razdvoje u tom frontu. Sačekajmo da vidimo. Svaki naredni korak u pokušaju da se ovaj čvor rasplete ovako ili onako, će svakog izvoditi na čistac da kaže šta o tome misli. To je jako bitno. To je najbitnije. A to je ključna stvar kosovske priče. Na još jednoj tački ste pogrešno postavili sopstvene zaključke, premise su vam sporne. Dakle, ne možete reći, nije pošteno, nije fair, a u isto vreme abolirate jedan deo kukavičke srpske javnosti kad kažete da su u dijalogu učestvovali samo oni koje je probrao režim i pozvao režim. Pozvao. Ne. U dijalog su pozvani svi.
U dijalog su pozvani svi. Ali, u dijalogu su učestvovali samo oni koji su imali hrabrosti. Tu je suštinska razlika. Pazite, na početnoj tački, na kojoj rizik od našeg opredeljivanja oko Kosova je minimalan, minimalan, veliki rizici, a time žrtve će tek doći. Dakle, šta je zaključak dijaloga? Da završim samo. Na početnoj tački, vi ste izgovorili, ja naravno ne želim da o institucijama poput Srpske akademije nauka izgovorim ni jednu ružnu reč, ali još dijalog nije ni počeo. Aktuelni predsjednik Srpske akademije nauka i umjetnosti rekao da će on ili oni u tome učestvovati, ali pod uslovom da im se obezbedi da ih tabloidi zbog toga ne napadnu. Na početnoj tački rizika, ko to još ništa ne boli. Kosovo već izgubljeno, predsjednik Srpske akademije. A imamo stanje koje imamo. Ne može to tako. Morate shvatiti da upotrebio bih jednu, ali neprisutno je bilo u ovoj emisiji, imaju moj ličan za ovakva vremena jednu veoma, veoma bolnu, ali ipak previše nepristojnu uzrečicu. Ali ovo bez krvi, metaforički, ne može da bez strašnog bola prođe. Sve što vi govorite i što većina ovih govori, to je sve priča o tome da kao boleće, ali neće boleti. Ne, mora jako boleti. I svako mora svoj deo bola da prihvati. U dijalogu je trebalo prihvatiti svoj deo bola. A mi ćemo postavljati uslove kako ćemo da učestvujemo u dijalogu. Ma nemojte. Ja, dobro, ali zašto mi pričamo o njima? Ja sam se vrlo jasno orijentisao na ljude koji su prihvatili... To su početne tačke vaših zaključaka. Dakle, ja sporim vaše premise jer sporim vaše zaključaka. Ajde ovako. Znači, da li postoji ogroman broj ljudi koji je prihvatio da učestvuje u ovoj priči oko Kosmeta? Postoji. Ne, sad se opet suprotno je sebe. Rekli ste da su prihvatili samo one koje je režim probrao ili zvao. To je istina. Dakle, to nije ogroman broj. Evo, ja sam jedna od političkih grupacija, retkih možda, opozicionih, patriotskih iz tog spektra, koji sam na prvoj rečenici, kada je rečeno da će se praviti unutrašnji dijalog, to podržao. Smatrajući da će on na kraju dovesti do dogovora. Da će dovesti do pozicije u kojoj ćemo mi biti osnaženi i u kojoj ćemo moći da nastupamo, evo, na primer, kao oko pitanja UNESCO-a, odnosno statusa Kosmeta UNESCO-a. Ja sam to podržao, ali ja nisam bio pitan. Ili jedan sam od onih koji nisam bio pitan, ali sam ja i bez da me neko pitao, što nemam nikakav problem, naravno, iznosio svoj stav da je za Srbiju. Čekajte, učestvovali ste u dijalogu. Ne, niko nije pozvao ovakve koji bih iznosili možda i neke oprečne stavove, ali suštinski branili Ustav i rezoluciju 1244. Ali čak i oni koji su pozvani, ja to pokušavam da vam kažem, od onih koji su pozvani, 90% je reklo da je za poštovanje Ustava kakav on danas jeste i rezolucija 1244 onako kako ona je donešena 99. godine. I to nisam rekao ja opet, to su rekli Marko Đurić i direktor kancelarije i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić koji je rekapitulirao i rekao to su zaključci. Ali u javnosti od zaključaka 90% nekih nas koji su za ideju očuvanje ustavnosti i rezolucije 1244, dakle, mi se ne pominjemo, čak se neki od nas proglašavaju da smo ludaci, remetilački faktori, itd., a izvlači se i šešira 10% oni koji su rekli personalna unija, priznavanje Kosmeta, pa onda ovi akademici... Ja sam to izvlači. U medijima. Pa ja sam u medijima čitao i jednu i drugu i treću. Pa vidite, maksimalno je potencirana bila personalna unija. U kojim medijima? Na koje medijima? U mnogim. Pa na kraju krajeva i predsjednik Srbije rekao da je to jedino zanimljivo što je rečeno bilo. Personalna unija, ja sam zaboravio kako se zove taj... Nego realna unija Srbije i Kosova. Da, realna unija. Profesor Kutlešić je taj. Tako je, Kutlešić je to rekao, tako je. Znači, to je bilo... Evo, to je bilo potencirano drugo. X puta sam čuo akademika Kovačevića, zaista x puta u medijima, kako je rekao, nemamo mi dece za ratovanje, kao da će se neki rat voditi. Ima nas malo, pa šta da nas ima desetoro po bračnom paru, onda bismo imali dovoljno dece za ratovanje. Onda bismo stavili drugo i sedmo u rat, a prvo, četvrto i osmo ne bismo. Svatate, debilne stvari su se pričale i to je bilo u medijima. Kao i ako me pitate ko je pričao o Preševskoj dolini, pa svi tabloidi. Na svim naslovnim stranama imate kako mi slavimo da ćemo izgubiti Preševo, ali dobit ćemo severni deo Kosova. To su vam naslovne strane. Ja pokušavam... Mi smo ih jednako čitali. Da kažem nešto. Šta ja pokušavam da vam kažem? Ja isto duboko znam da državno rukovodstvo, ja zato ne spadam u one
a Skerlić je to dobro definisao, da kada imate kritiku vlasti, a to je potrebno, poželjno, pre svega po vlast da ima kritiku, da onda ne trebate da zvučite kao neprijateljska propaganda. Ja ne zvučim kao neprijateljska propaganda. Ja sam čovek koji duboko je privržen državi Srbiji, koji sam uradio i koji ću raditi sve da se mi ne poubijamo međusobno. A mi smo na granici, dobri moji sagovorniče, da se poubijamo međusobno. Zašto? Zato što oko Kosmeta se lome i šira pitanja, a ne samo srpsko. Oko Kosmeta se zaista lomi. Da li ćemo mi ovde biti gola američka kolonija pod kontrolom crnogorske i albanske mafije, što nam Amerikanci nude i rade već 30 godina, ili ćemo pokušati da budemo deo zaista evropske civilizacije, pokušati da budemo partneri Moskve i Berlina pre svega, jer nam je to u interesu vitalnom, pokušati da odbranimo prohodnost koridora 10, pokušati da odbranimo prohodnost kineskog puta svile koji prelazi preko naše teritorije, i to nam je interes, pokušati da uđemo, kada se one budu formirale, a ja verujem da će to biti u narednih 10 godina, a državna politika tako treba da razmišlja, pokušati da uđemo u evropske vojne snage. A ako uđemo u evropske vojne snage kao deo toga, a imamo šanse, jer prvi put sada... A iz toga što govorite, možda se zaključi da verujete da će evropske snage biti zaista napravljene i da će biti napravljene tako kratko. Verujem, jer ako... Pa šta vas u to uverava? Evo sad ću vam reći, jer ako ne verujem u to, onda je besmisleno bavljanje politikom, onda smo se mi nalinkovali na pogrešnu premisu da je kraj istorije. Znate zašto verujem? Vaše bavljanje politike se zasniva na snovima. Ne na snovima, evo, nego na izjavi Emanuela Makrona i... Gospodin Parović, kako da budemo... Da li vi stvarno mislite da se ću pitaju samo Emanuel Macron i još neko u Evropi? Čekajte, da li je vama zanimljivo kada vam predsednik Francuske, nuklearne sile i članica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija i liderka najjače evropske ekonomije i jedine realne evropske ekonomije Angela Merkel slože oko toga da treba praviti evropske vojne snage i da ne smeju Evropa više biti pod patronatom Amerike i da trebaju sa Turcima i Rusima da prave bezbednosti stage. Ali oni su složili oko toga da Kosovo treba da bude priznato. Izvinite, samo malo. To vam je izjava koju imate prilike da čitate u svim ozbiljnim stranim medijima. Ne kod nas u tabloidima, ali u ozbiljnim stranim medijima imate. To su njihove izjave. Koalicioni sporazum između SDP-a... Samo da vas završim. Između CDU-a i SDP-a... Koliki bi potres bio za međunarodnu scenu, za globalni odnos snaga, za svet postavljen kako je danas, da se od iskaza o stvaranju evropskih vojnih snaga krene ka njima i njihovom stvaranju. Shvatate li vi da problem malog Kosova i male Srbije ne može u tom kontekstu da se reši za 30 godina? A vi kažete nama, vi nas ubeđujete da će se i da je to spas za Srbiju za 10 godina napraviti evropske vojne snage koje će potpuno da potisnu NATO i spase Srbiju. Pa to je toliko fantazmagorično i toliko neutemeljeno u stvarnosti. Ne, ali u te snage možete ući samo bez Kosova. Pošto Angela Merkel kaže da nema rasprave o granicama i da je Kosovo nezavisno. Samo sledeću stvar da postavimo. Znači, na Kosmetu se nalaze i evropske vojne snage. Svega trećina Kosmeta oko Bonstila se nalazi u američkim rukama, ako bismo gledali tako. Ali drugu stvar bih ja vama potencirao. Pričali smo o olako obećanoj brzini pre 30 godina. Da je neko Buci Pavloviću tada ili Slobodanu Miloševiću rekao da će dve godine od tada pasti Berlinski zid, da će se istočna Nemačka pripojiti zapadnoj Nemačkoj. Vi biste... Vreme u kojem govorim. Pa ne. Dakle, 1988. Ja vama govorim sa... Prvo to se desilo 87. Ako ćemo... Znači, 1987. Osma sedmica, 88. godine su bila dešavanja naroda. Ove godine je obeležena 30. godišnjica osme sedmice. Dakle, desilo se 1988. To je vreme... 88. se pripojila Vojvodina i Kosovo u jedinstvenu Srbiju. To je pored ostalog deo pod navodnicima Miloševićeve. Ja mu na tome čestitam. Ali da li je neko pretpostavio pad Berlinskog zida? Ne, dozvolite samo. Dozvolite samo. A vi sad mi kažete NATO ostaje večno. Ne, vaš žar je divan. Vaš žar je divan. Dirljiv je. A Turci kažu izaćemo iz NATO. Čekajte, pa ja vam govorim šta govore svetski lideri. 1988.
kad se ovo sve dešavalo, su globalne promene, uzdrmani istočni blok, bile već potpuno jasne. I vi se ne sećate, ali morali biste kad sudite, da to znate. Pročitajte malo. Dakle, morali biste da znate da je u tim dramatičnim vremenima pripajanja ponovnog Vojvodine i Kosova Srbiji, dakle, tom pokušaju da se srpsko pitanje posle tragedije koju smo doživjeli u komunizmu ponovo reši, da su sve zapadne Jugoslovenske republike glavni argument optužbi na račun Miloševića je bio da je antikomunista. Vratite se, pročitajte malo i o Buci Pavloviću i o Ivanu, dozvolite samo da završim. Pričamo o globalnim sada stvarima. Dakle, dozvolite da završim. Dakle, to je bio pokušaj restitucije Srbije kao države. To je odličan pokušaj, to je jako bitno. Dakle, ubijene komunizmom. Tako je. Da. Dakle, i svi su oni označili Miloševića kao antikomunistu. I dolazio je inače krah komunizma. Da bi ga kasnije u ludilu, uz podršku našeg dela bivših komunista poraženih na osmi sednici, proglasili za ostatak komunizma koji nije razumeo pad Berlinskog zida. To nema nikakve veze sa stvarnošću koja se to dešava. Nikakve veze. Dakle, naša stvarnost je bila sledeća. Mi smo od tada otvorili 1988. rešavanje nepodnošljivog stanja na Kosovu. To je odlično. Nepodnošljivog stanja na Kosovu. A to kako su neprijatelji tog rešenja to pakovali u propagandnom smislu ili spinovima, kako se to danas zove. Nemojte to koristiti kao argument, besmisleno je. Ne pričamo istoj stvari. Ne pričamo o padu Berlinskog zida i neshvatanju pada Berlinskog zida. To sa našim državničkim delovanjem nema nikakve veze. Milošević to definitivno nije prepoznao, to se vidi iz rezultata. Iz kojih rezultata? Iz kojih poteza? Pa toga što smo... Šta je alternativa? Trebali smo da pristanemo da ne pokušamo da to rešimo zato što je pao Berlinski zid. Šta? Ne, nego uopšte... Čekajte, pokušajte da objasnite sebi pa i meni. Njegovo bavljenje... Pokušajte da objasnite sebi pa i meni. Dakle, pad Berlinskog zida je proizveo potres u svetu. Najlošije su... Jesmo li mi trebali... Srbi su najlošije iskoristili pad Berlinskog zida. Jesmo li mi... A kako smo ga mogli drugačije da iskoristimo? Kad kažete da smo ga loše iskoristili, molim vas, recite mi kako smo mogli da ga iskoristimo. Znate, to bi sad bilo šta bi bilo kad bi bilo. Ne, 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 ja kažem šta bi bilo kad bi bilo. Mogli smo. Naprotiv, imate život koji se dešavao. Mogli smo. Imate život koji se dešavao i možete mi na osnovu njega reći šta je to, šta smo trebali da uradimo. Evo da kažem, mislim da ne radimo ovo što smo radili, šta? Mislim da smo mogli da sačuvamo krnju Jugoslaviju. Mislim da smo mogli, nije uspjelo iz raznih razloga. Mislim da smo mogli da se ne dogovaramo sa Hrvatima oko Bosne, a dogovarali smo se. To su sad već istorijski fakti, ali neću sad ulazim u istoriju. Znate zašto sam ja pomenuo pad Berlinskog zida sam... Ne možete izgovoriti, nismo shvatili pad Berlinskog zida i to je naša tragedija, a kad vas pitam kako smo trebali da ga iskoristimo, imate vreme kao prosto. Ajde samo da se ne vraćam u to smislu u prošlost. Ja sam vam samo... Ne, vi se vraćate u prošlost. Ne, nisam se vraćao u prošlost. Počeli ste vraćanjem u prošlost. Ja sam vama rekao da su Emmanuel Macron, Angela Merkel, Vladimir Putin i Erdogan rekli mnogo rečenica u posljednjih dve godine protiv NATO, a u pravcu dogovora o nečemu što se zove nova evropska bezbednostna politika koja podrazumeva pravljanje i evropskih vojnih snaga. Ali su Putina svi priznali Kosovo. To su rekli. To sad druga stvar. To možemo da analiziramo kao prvo. To je jako važno za... Sad ću vam ja reći šta je moje... To je jako važno za večerašnje razgovor. Ja mogu samo da kažem, ja ću vam reći... Čekajte, razmišljanje o promjeni granice. Samo malo. Znači, imamo četiri velike sile koje sada pričaju o evropskim vojnim snagama. Ja sam se vratio na pad Berlinskog zida da kažem da 87. i 8. je isto tako teško bilo pretpostaviti da će se tako dramatično desiti i da će, to je sad istorija pokazala, Kohl i sa jedne strane i Gorbačov s druge strane dogovoriti brzo povlačenje sovjetskih vojnih trupa iz istočne Nemačke, što je omogućilo da mimo tada nekih promišljanja Amerikanaca, što sad ja vam govorim o istoriji. Sad nama govorite da će Donald Trump biti američki Gorbačov, koji će lako pristati na... Neće on lako pristati, ali ja vam kažem, evo, ja ću vam reći, ja mislim da će se to dešavati. A znate zašto... Zašto mislite da će Trump ili neko drugi biti američki Gorbačov? Ukoliko se to ne desi, evropska civilizacija će
doživeti verovatno tačku sa koje nema povratka. I obzirom da ja imam ozbiljno dobru saradnju sa ljudima koji su evropski intelektualci, koji se ovim pitanjima bave mnogo dublje i ozbiljnije i od mene i od vas, ja njih čitam i slušam. Naprimjer, jedan od njih je Hervé Jouven, čovek koji redovno daje kolumne u Figarou, čovek koji je međunarodno priznati geopolitičar, čovek koji se bavi bezbednostnom politikom i koji, između ostalog, priča i ovakvom scenariju. Na milion mesta sam, milion je velika reč, ali na puno mesta sam, na zapadu, naletao na ovakvu tezu. Moje bavljanje politikom, o čemu vi govorite, mogu samo da vam dovršim. Identičnu dilemu. Moj deda stric je bio komunista, verovao je u svetsku revoluciju. Verovatno su svi mislili da je budala. Ta svetska revolucija se u nekom momentu desila. On je položio život, nije dočekao. Poginuo je u Španiji 37. Ako ne verujete da će se desiti nešto što je povoljno po vas, onda vi otaljavate život. I moj problem je što mi imamo sve vreme defetistički stav. Gotovi smo, umiremo, ne rađamo se, nestajemo, nema nam spasa. A onda postavljam pitanje, dobro, ako smo gotovi, ne rađemo se, umiremo i nema nam spasa. A to je dominantna priča danas. A šta će onda značiti ako se odreknemo Kosova ili ako podelimo Kosovo, da ćemo onda prestati da umiremo, početi da se rađamo i početi ekonomski da napredemo? Pa nije tačno. Da čujemo gospodina Kvirovića, pa gledaoci. Pitanje o žrtvi. Ne, pitanje vere. Nije to pitanje. A mi smo veru počeli da gubimo. Ne, ne. Mi ne veru... A ja verujem u bolju budućnost. Ja sam siguran, zato što moje dvoje dece zaslužuju da ne budu američki plaćenici, zaslužuju da ne budu deo njihovog neoliberalnog fašizma, zaslužuju da budu deo one civilizacije koje pripadam i ja, koje pripadamo svi mi. To je evropska civilizacija, to je saradnja sa Rusima, Nemcima, pa na kraju krajeva, do juče je to bila zvanična politika ove države. Do juče ste imali... Da li Nemačka kaže da Kosovo treba da bude priznato, celovito, tako kako je? Pa zato što nam bacaju, dižu nam lestvicu tako da niko normalno ne bi teo da je preskočio. Pa u tome jeste problem, znači nema Kosovo ako ćemo slušati Nemačku. Ali imamo i Rusiju. Vaši iskazi su dobronamerni. A to je samerljivije nego odnos Amerika. Saglasan sam, ali još je Pašić govorio Rusija daleko nebovi su. Prepuni se kontradiktornost. A koja je kontradiktornost? Vi ne možete... Amerikanci će biti večno i moramo da se dogovorimo s njima i da uđemo u NATO. Pa to vam je nastavak ove priče, gospodine. Ako mi pristanemo danas na Kosovo, pristali smo da su Amerikanci večni. I onda će nas zdrobiti, u duhu će nas zdrobiti. Mislim da nije korektno da mi imputirate takav stav. Ja ga nisam izgovorio, niti to mislim. Dobro, evo, sam ga bilo čim evo ja sam za to da je Kosovo, dakle, da je Kosovo celovito u Srbiji. Šta je vaš konačan stav o Kosovu? Vi sa mnom vodite dijalog političara. Ja sa vama ne mogu da vodim dijalog političara. Evo, ljudski vodimo. Dakle, vodimo jesi, možemo ljudski, dogovoriti da je ustavno ni poredak ja mislim, svetinja i da je rezolucija 1244 svetinja? Ja mislim da ni moja deca, ni moji unuci. Ako razmišljamo o Kosovu u svim varijantama, neće biti manji Srbi nego vaš. Ne, mislim nija. Ni da će manje verovati nego vaš. Dobro, jel vi mislite da Kosovo treba bude u Srbiji? Ja verujem da će Srbija i Srbije, da je ovo jedna tačka procesa koji je otvoren, kako vi kažete, i vi ne znate vreme pre olako obećane brzine, koji je otvoren samo zahvaljujući olako obećanoj brzini i prolazi kroz mnoge krize i mora na svakoj tački koju rešava istog prethodnog vremena da bude na dramatičnom, u dramatičnim okolnostima koje živimo i danas. I da mora da prođe kroz iskušenja da bismo našli ponovo sebe. Da bismo našli ponovo sebe. I na kraju tog puta, ja ne znam gde smo, vi očigledno znate. Ja znam, ali ja ne znam. Ja znam šta želim. I ja želim da Kosovo bude naše celo. Da se vrati. I ja to želim. Evo, onda smo se vi i ja dogovorili. Ali nismo se mi... Evo, jer gospodin Panotović isto želi. Apsolutno, pa nema normalnog čoveka koji ne bi voleo ne Kosovo. Čekajte, čekajte. Ja želim da se sa Crnom Gorom vratimo u državno jedinstvo, da republika... Evo, nas trojice smo se saglasili, je li tako? Tako je. Evo, ako budemo vodili... Moje pitanje je da li je to realno. Mi to želimo. Želimo i borimo se za to. To je kao pesmi Beatlesa, Imagine, zamisli da je sve idealno. Na pitanju da li ste za to da Kosovo bude celo u Srbiji po ustavu i rezoluciji 1244, a zarad svetle budućnosti koja verujem... To ćemo govoriti 101% Srbe danas. Evo, pa ako smo se to saglasili, zašto se onda ne borimo u tom pravcu? Zašto smo onda došli u tačku? Zato što je alternativa možda pozicija Angele Merkel da je celo Kosovo amputirano. To nije alternativa. Nemojmo onda da to... Pa kako nije alternativa? Pa evo, imputiramo to crkvi. Znači, crkva koja rekla... Ne crkvi, to Angela Merkel kaže. To je paralelna i realna stvarnost koju upravo saveznici koje vi potencirate, potenciraju takođe. I Macron,
i Merkel. Kako mislite da taj paradoks rešite? Kako mislite da rešite taj paradoks? Vrlo ću vam jednostavno reći, zato što će u novim dogovorima evropskim, mi onda možemo da učestvujemo i da ga tada rešimo kroz evropske dogovore, a ne kroz dogovore s Amerikancima. Kad Trump bude američki Gorbačov. Tako je. Ne Trump, neki Trump je početak tog procesa. Za Boga. Trump je početak tog procesa. Pa znate kada će NATO da izađe iz te priče? Pa NATO neće da izađe iz malog, bednog bonstila. Nema šansi. Vi pričate o tome kako će NATO da prepusti Evropu. Ali NATO kada bude ostao... Pa to je fantazmagorično čak i za političara. NATO kada bude ostao u bonstilu, koje ne bude bilo država po međunarodnom pravu današnjem, a nije država po međunarodnom pravu, on će tu biti nelegalno. On može da bude nelegalno 10, 20, 100 godina. Ali ako NATO bude bio u bonstilu, ako NATO bude bio u bonstilu, u priznatoj državi, onda će NATO tu trajno ostati. Pitanje, centralno pitanje naših života, centralno pitanje naših života je hoćemo li pretrajati do tog trenutka kao narod? Hoćemo li imati dovoljno snage kao narod? To je pitanje i to je pitanje i moje dece i vaše dece. A sa kime ćemo tu snagu da obezbedimo? Molim? Sa kime ćemo tu snagu da obezbedimo? Sami sa sobom. Ne, ne, dobro. Sami sa sobom. Cijela naša snaga. Sve što smo dobili... Podelimo Kosovo. Sve što smo dobili, moj dragi kolega Parović, od 1988. do danas. Dobili smo onim trenucima kad smo imali dovoljno unutrašnjeg jedinstva. I ja na to pozivam. Samo to. E, ali... A zašto nemamo unutrašnjeg jedinstva? Ali, i kako pozivate... Pozivate tako što treba državni vrh da se izvinjava ili umiljava Savi Janjiću. Pa nemojte za Boga. Ne, ne, ne. Nemojte za Boga. Nema smisla. Ne, ne, ja sam bio vrlo precizan. Ja sam rekao da ja želim poziciju... Do koje tačke je Sava Janjić bio deo fronta? Ja želim poziciju... I zašto posle te tačke nije bio deo fronta? To treba da nam kaže. Ja želim poziciju u kojoj će, umjesto da imamo obračune tog tipa, imati saglasnost za obračun... je uvek potrebno da postoje, je li tako, dvoje, kao i za dogovor. Mi ćemo jasno znati i isterat ćemo na čistac svakoga ukoliko budemo postavili jasna pravila igre. Kao što je oko UNESCO-a bila vrlo jasna pravila igre. Ko se bori da ne uđe Kosovo u UNESCO, ta je na jednoj strani fronta, ko eventualno radi protiv toga, ta je na drugoj strani fronta. I tada ste možda i neke nevoljne imali saveznike unutar nas samih. Hajde da postavimo tako. I nemojte vi prebacivati loptu na Savu Janjića. Ja isto mislim da Sava Janjić nije cvećka u najmanju ruku. Ali argumenti da je on izdajnik zato što je sarađivao sa Tačijem i Haradinem... Pa mi sad... Ne vas. Govorim argumenti koji postoje u javnosti. Pa vi imate da su predstavnici Srpske liste u vladi sa istim tim Haradinem i Tačijem. Istim ljudima. Ne stoje onda argumenti. Ajde da ih onda ne potežemo. Nismo ih vi i ja potezali. Srpske liste u toj vladi se ponašaju, dakle, to nije zadat stav prema određenom političkom trenutku ili odluci po koja se od njih traži, se ponašaju u srpskom interesu. Znači, imamo vrlo, opet se vraćam, znači, ja želim poziciju u kojoj smo u dogovoru. I ja mislim da jedino u toj poziciji možemo da dobijemo. Ukoliko budemo u poziciji da nismo u dogovoru, svi naši neprijatelji, pa ima ih puno, će to iskoristiti. I mi ćemo doći u poziciju koja je za mene kao čoveka najbolnija, čak nezavisno od Kosova, da su danas već mnogi žuti, tako ih narod zove, ili tako, oprani, finansijski potpuno. Za 6 godina vlasti ni jedan žuti nije odgovarao za pronevere u parama. Svi ti žuti, kako ih narod zove, su sada bogati ljudi sa opranim kapitalom, enormno velikim. I danas su došli u poziciju da oni morališu i vama i meni. Da oni navodno brane Kosovo jače i od vas i od mene, makar u javnosti. Znači, oni će doći u poziciju, razni žuti, da ih ne imenujem, da se operu i za pare koji su im ostali enormno velike sa jedne strane, čak i moralno da se operuju i da kažu, pa evo, mi nismo priznali Kosovo. Tadić možda kaže, ja ga nisam priznao. Zamislite paradoksalnu situaciju da mi, koji smo ga uvek branili, da 700.000 članova SNS-a, koji su uvek branili Kosovo, su to ljudi koji su bili državotvorni uvek, da nas još 1.000.000 drugih, koji smo ga uvek branili, dođemo u poziciju da raspravljamo da li treba da ga delimo, da li treba da ga razgraničavamo, da li treba da ga izbacujemo iz preambule, a da žuti budu oprani i finansijski, a oprani su, i moralno,
što bi bio paradoks. Zašto da razno onda Tadić? Zašto je Tadić dobio 1% na izborima u Beogradu ako je opran? Pa to je upravo. Ne, ali dolazimo u poziciju. Ništa, to, ništa naše uloge grešite. Mi se krećemo ka tome, a ja bi, ne bi da dođem u tu poziciju. Naše, ja kažem, ajde mi da se dogovorimo i da se odbranimo. Naše uloge u istoriji... Ustavu, još vi zakružite pa da uključimo gledalce. Naše uloge u istoriji, vaša i moja su... Ali vama ne bi bilo žao da se Jeremić opere? Dozvolite samo, dozvolite samo. Meni je to žao. Dakle, dozvolite samo. Vi pretendujete na veću ulogu u istoriji od mene, bavite se politikom, ja ne pretendujem na veliku ulogu, ali naše uloge, pa ni njihove uloge u istoriji, ne može niko da opere. Ne može. Ne može. Jer imate u definisanju uloga u istoriji, imate dve ili tri faze. Jedna je da ih mi sami namećemo. Druga je u onom uprošćenom stavu da istoriju pišu pobednici. I treća je u onom konačnom stavu da istinu o svakom piše vreme. Dakle, niko ne može da opere svoju izdaju ili heroizam. Ne može. Zato imate danas, 30 godina kasnije, ovo što vam ja govorim, a to znate i videli ste to oko sebe u stvarnosti, to ste imali na kraju krajeva delimično u govoru predsjednika Vučića. Dakle, od uloge koju su pobednici ili sticaj okolnosti o kojem vi govorite, trenutak, dodelio Slobodanu Miloševiću do danas, njegova uloga je 1000 puta veća od one koju smo onda dodelili. To radi vreme, to rade okolnosti. Dakle, loš vam je taj argument. Niko ne može da opere ni žute, ni njihovu izdaju, ni postavljanje barikada ili granica, graničnih prava. Niko ne može. Ne može. Potpisivanje nezavisnosti. Ne može, može u jednom trenutku. To nadilazi. Čak ni to ne može. Čak ni to niko neće potpisati. Prvo nezavisno Kosovo, to je nezamislio. Ja govorim. To je nezamislio. Dakle, ne može. A šta je završetak procesa ako se razgraničimo? Vidjet ćemo šta je. Vidjet ćemo šta je završetak. A ne, neko ponudi podelu. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo šta je. Vidjet ćemo šta je. Kako ćemo vidjeti? Pa pričamo sada šta je pretpostavka. Sačekajmo da vidimo šta će biti i da li će nešto biti ponuđeno. A evo nešto se ponudi. Da, sačekajmo. Toliko hipotetički je neozbiljno razgovarati. A šta je hipotetički? To može u političkim dijalozima, političarskim dijalozima. Nemojte samo voditi tu vrstu dijaloga. Sačekajte da vidimo da li će neko nešto da ponudi. Sačekajmo da vidimo. Evo, bili ste novinar u Večernjim novostima. Večernje novosti danas imaju tekst najveći, slavodobitno piše, pozitivno, i ja sam bio naježen, kako Amerikanci lome Britance i Nemce da eto daju Srbima taj sever i da se ostatak prizna i postane država. To pišu u novostima danas. Eksplicitno. I ajmo da analiziramo situaciju da se to desi. Ajmo da analiziramo situaciju. Jesu oprani onda, jel oprani onda Pajtić? Dakle, ajde da... Kako nije to potpisao? Pa kakve to ima veze s njim? Pa ima veze. Pa nema nikakve. Pa nema nikakve, pa to ja kažem. Pa njihovu ulogu u činjenici da će Srbija možda biti prinuđena na nešto da pristane. Valjda to razumete. Ja trudim se, ali ne razumem. Ulogu u puzećem priznanju Kosova za 12 godina i slabljenju Srbije da mora da pristane na najbednije kompromise. Ne može niko da opere. Nema tih okolnosti. Ne može biti opran onaj ko je dozvolio da problem Kosova i Ujedinjenih nacija se premesti u Evropsku. Ne može niko Vuka Jeremića da opere, što je postavio zaista idiotsko pitanje pred onim sudom. Ja se trudim da se to ne desi, da on bude opran. Ne može da ga opere. Ali on se trudi. Ostavite njega da se, što bi rekao narod, gica u svom trudu, da se opere, da nije. Što ga vi? Nemojte da brinete za to. Ne, ne, ja se brinem za sebe. To je stvar istorije. Ma ja se brinem za sebe, ja neću da budem deo procesa koji će dovesti do toga. Nije naš sveti knez pretrajao. Ja neću da budem deo procesa. Nije pretrajao 600 godina naš sveti knez u našoj svesti, zato što je bio visoki plav. Zato što niko nije potpisivao i odricao se Kosova u našoj svesti. Kao što danas to rade. Vrednost utemeljena u njegovoj žrtvi i mitu. Velika i pretrajala je toliko. I treba da potpišemo sad odvajanje Kosova. Sačekajte. Pa kako ćemo sačuvati taj mir? Gospodine Paroviću, nije rezolucija 1244 sjajna. Ona ne govori o tome da je Kosovo u sastavu Srbije bez pogovora, nego u sastavu Savezne republike Jugoslavije, koja je odavno se rasturila. Ali kada se razišla Savezna republika Jugoslavija, eksplicite u potpisu je stajalo da svi dokumenti koje je Savezna republika Jugoslavija potpisivala, posebno rezolucija 1244, naglašena ovolikim slovima,
nastavljaju da važe za Srbiju. Znači, nemojmo narod da obsenarimo. Gospoda Koštunica i Tadić su gledali kako odlazi Crna Gora bez posebnog stresa, a to je jednako strašno kao i kad je otišlo Kosovo, zar ne? Što se gospodine Parović junač odgođe svrstava o Miloševićevu olako obećanu brzinu. A Slobodan Milošević je tragičar oko svega toga. Pa ne možete biti veliki ako niste tragičar u našoj... I vidjet ćemo kako će Milošević u istoriji to i završiti. Znači, ja nemam prema Miloševiću, ja nisam možda navodio negativne stavove. Čak se ni ne pravdam. Mislim da je pogrešno što je olako obećao brzinu, iskreno. Citirajući Bucu Pavlović. Tako je. Ja ne mislim ni o Buci Pavloviću loše. Ni o Stamboliću loše. Mislim da su oni svi bili protagonisti vremena, pitanje kako su mogli da završi, pitanje da li bi Stambolić bio mnogo gori od Miloševića ili mnogo bolji. A Milošević je u oči Dejtona optuživan za izdaju, a danas svi govorimo o Dejtonu kao garantu postojanja Republike Srpske. Pola Srbije je govorilo celokupna desnica da je Milošević i dobro. Dejton i proces na Kosovu nisu slični procesi. Za sada. Znači, ne, nisu ni približno slični. Gospodine Paroviću, veoma su slični po suštinskoj stvari, a to je raskorak između naših želja i naših mogućnosti. Sve naše vreme koje živimo i koje nam dolazi je slično, suštinski je slično po tome što nam se užasno razlikuju želje i mogućnosti. Mi na tome postojimo. I svaki put kad naše želje kao u Dejtonskom sporazumu uskladimo sa našim mogućnostima, nešto dobijemo. Svaki put, kad insistiramo samo na našim željama, ostanemo bez ičega. Ma kad smo mi to ostali bez ičega i kad smo to dobili na taj način? Mi ne postojimo kao narod bez postavke. Moramo, da imamo misiju. Bez Kosova misiju nemamo. Bez Kosovskog zaveta misiju nemamo. To mora da bude i deo politike. Znate, nama su pokušavali da objasne u ovom procesu denacifikacije od 2000-te novamo. Raznorazni, koji su i danas na vlasti. Da se patriotizam ne sipa u traktore. Da se Kosovo, pa Palma, na primjer. Da se Kosovo ne sipa u traktore. Palma nam je to objašnjavao, tu visoku sofisticiranu... Pa to je bila misao koja je u narodu bila... Gospodine, moramo da protežimo. Pa to vam je kakvo vreme takav... Gospodine Parović, moramo, režija, molim reklame, pa da uključimo bar 2-3 gledalca za večeras. To je njegov citat. Pa ako je. Večernje novosti, list koji ne žuti. 64 godine na strani čitalaca. Emisija Suočavanje, Novosadska televizija, sreda 21 čas. Nažalost, premijerno izdanje, nažalost, 22:20 nije ostalo previše vremena za uključenje gledalaca, ali ćemo ih pozvati da nam se priključe u ovom trenutku. Režija bi trebalo da ispiše broj telefona u donjem delu naših ekrana. Vidimo, upravo su to i učinili momci iz režije, 021-472-0280. Naši večerašnji gosti su sa moje leve strane novinar i publicista i analitičar Đorđe Vukmirović i sa moje desne strane predsjednik Narodnog slobodarskog pokreta Miroslav Parović. Naravno, pokušavamo da krajnje dobronamerno iznesemo i podastremo pred javnost sve argumente, jer svi mislimo dobro našoj zemlji i našem narodu. Pokušat ćemo da uključimo nekoliko gledalaca, pošto nam je vreme vrlo brzo iscurilo, kolokvijalno rečeno. Dobroveče, da li se čujemo? Odakle nam se javljate? U programu ste, izvolite. Halo? Nemamo gledalaca. Potrudit ćemo se da, ukoliko se veze uspostave, da uključimo nekoliko gledalaca za večeras. 021-472-0280. Dok ne uključimo novog gledalca, gospodine Vukmiroviću, šta je ostalo od malopređašnjih teza, a što niste okružili? Tu smo, nemamo mi tu još mnogo što da dodamo, ja mislim, ne bih se usudio da tako predviđam budućnost kao što to radi gospodin Parović, ostavljajući njemu pravo, naravno da to radi. Mi ćemo, kako se budemo primicali ili jednoj ili drugoj odluci, primiciti, odnosno prolazit ćemo kroz mnogo veće iskušenja na kojem ćemo
morati da potvrdimo, pokažemo i lično koliko smo spremni na žrtvu i kao narod i koliko jedinstva imamo koje je odlučujuće zapravo za ono što ćemo raditi. Kako će to biti, neko pokaže vreme i pokazat će naravno to vreme i kakvi smo mi ljudi i kakvi smo mi narodi, koliko smo sposobni da istorijski rešimo svoje odluke, ali ću ponoviti ono što sam rekao pre nego što ste pozvali gledalce na koji će se nadam se uključiti, jeste da cela naša ova novija 30-godišnja istorija je nestala između naših želja koje su opravdane, ljudske, čiste, nacionalno i sve drugo i naših realnih mogućnosti. I svaki put kad smo našli slad poput 95. i 10. sporazuma, bez obzira što smo delimično NATO i primuđeni, ali i to je pokazatelj naših mogućnosti. Nešto smo dobili, kad nismo našli taj slad, nismo dobili ništa, izgubili smo sve i mislim da takve greške više ne treba da ponavljamo. Dobro, gospodine Paroviću, pružit ću vam priliku samo da čujemo prvog gledalca, ako smo uspostavili veze. Dobro veče, odakle nas javljate, izvolite. Aranđac, Miloš. Halo. Miloš. Molim režiju da... Halo. Čujemo gledalca, nemamo komunikaciju sa gledalcem. Halo. Da li nas čujete? Da, čujemo vas. Odakle nas javljate? Iz Aranđelovca. Drago nam je da nas pratite u Aranđelovcu, izvolite. Pa samo bih želeo da kažem da je problem Kosova taj što mi ako ne podelimo Kosovo i ako ne uzmemo taj sever Kosova, mi nećemo imati ništa. Da nama narod nisu problem Albanci, nego naš za novac. Narod prodaje tamo velike svoje kuće, prodaje sve za veliki novac i odlazi u Beograd, zato što je cijela država napravila jednostavno Beograd, država u državi. I svi jure za Beograd i mislim da je problem kod naroda da narod treba da razmisli da li želi da živi dole ili ne, a ne političari. Dobro, zahvaljujemo gledalcu iz Aranđelovca, razumeli smo suštinu vašeg iskaza. Gospodo, molim vas, vrlo kratki odgovor jer će već gledalci pokušavaju. Ovaj stav je u stvari produkt ove defetističke kampanje koja se vodi sve vreme. Dakle, prodaju ljudi imanja i u Vojvodini, prodaju i u Banatu, svi se sele za Beograd i Novi Sad. Tom logikom, ovako uspostavljeno, pa mi iz tog Srbije već nemamo davno, tamo ni nema ljudi. Pola sela se ispraznilo potpuno. Dakle, ovo je defetistički stav, ali nije ovo slučajno čovjek došao do njega. Ovo neko smišljeno ide i priča. Znate, kada pričate o tome, ne znam, da je Čaglavica prodata, pa prodat je i Veternik. Sve njive u blizini Novog Sada se prodaju ili u blizini Beograda, u blizini svakog velikog grada, pa Priština je veliki grad. Ali ne isključivo strancima, nego ima i naših ljudi. Nije taj stav, staću na stranu čovjeka koji nam se javio, nije taj stav proizvod propagande, on je proizvod života koji traje već decenijama. Nije to sad. Za Boga, toliko valjda znate. Ma prodaju, moj komšija je prodao 17 lanaca zemlje u Jaša Tomiću i kupio stan u Novom Sadu. Pa to je ista stvar, prodao dedovi. Nemojte da analizujemo priču. Pa ista je stvar. To je previše banalno poređenje. Nije tamo kupuju Albanci od naših Srba. Previše banalno poređenje. Dakle, ovo na što je čovjek ukazao je višedecenijski proces. Višedecenijski proces. Imamo novog gledalca, gospodina vezi. Ali novi gledalac se vezi. Druge kraje vezeni. Dobro, dobro večer, odakle nam se javljate, slušamo vas, izvolite. Ja se ne stidim na svoje. Halo. Halo, dobro večer, javljam se iz Renjina, Dušan Stanković, ne stidim se da spomenem svoje ime. Izvolite, Dušane. 95% se slažem sa gospodinom Parovićem. Broj 1. Jedino se ne slažem što je rekao da bi bilo dobro da se Republika Srpska pripoji Srbiji. Mislim da smo jači ako smo dve istovetne srpske države. To je nebitno. E sad, gospodin advokat Amerike i gospodina predsjednika nije trebao da dođe u ovu emisiju. To je broj jedan. Nikakav svoj stav nije izneo ovde, osim što je rekao da je on za Kosovo. A za podele, niko nama nije rekao šta će biti posle podela. Šta će biti? Ostaće to sve šiptarima. Je li tako? To da kaže. Dobro, razumeli smo suštinu vaših pitanja. Gospodo, molim vas, vrlo kratak komentar na uključenje, pa ćemo uključiti još barem dva gledalca za večeras. Ovo je jedna, i ovo ne govorim ponukan činjenicom da gospodin me je nazvao advokatom Amerike, što nema nikakvog utemeljenja u mom stavu, niti ono što sam govorio. Ovo je jedna od klasičnih srpskih kobi svih ovih 30 godina. Mi nismo 30 godina
odnosno zadnjih 20 godina naročito, a možda se može čuditi svih 30, živjeli teže vreme, zamršenije vreme. I nismo nikada u tom vremenu, umjesto dilema koje treba da izgovaramo kad je strašno i komplikovano vreme i da pokušavamo da kroz njih nađemo rješenje, čuli više, dakle manje dilema, a više tvrdnji ovako izričitih, sve se zna. Svaki Srbin sve zna. To je neverovatno. Ja ne znam što gospodin zna i ne znam ovako izričite stvari. Ja imam upitanosti, ne navijam za Amerikance, navijam za svoj narod, isključivo i jedino za svoj narod. Imam upitanosti i njih ću da iznosim uvek u želji da dođemo do nekog kupera. Dobro. Gospodine Paroviću, pružujem priliku, naročite u vezi sa ovom zanimljivom tezom, da li su jače dve srpske države ili jedna, samo da uključimo još jednog gledalca za večeras. Dobro veče, odakle nam se javljate, slušamo vas, izvolite. Dobro veče, Bojane Mile. Mile, slušamo vas. E ovako, ja ne znam odakle da pošaljem, ću kratko. Prošla je ta parada u vezi te posete Kosovu. Nemojte čekati da čujete sebe, Mile, vreme nam izmiče, požurite. Ja ne znam, nisu slučajni ovi napadi na Vladiku i Savu Janjića. To je sve orkestrirano iz jednog centra, a zna se kako tim napadima diriguje, a da je to tako tačno. Imali smo primjer da je predsjednik i delegacija zaobišla kosovske svetinje u širokom krugu. I još jedna stvar. Srbi sa Kosova ponovo čine jednu grešku. Tako skoro su se vezali za jednog čoveka, pa znamo kako su... Ponovo se vezaju za jednog čoveka. A što se tiče mitinga, prazne fraze i mislim da je to loša kopija Gazimestana. Eto, toliko prijatno. Dobro, gospodine Parović, izvolite. Mislim da Srbi iz Kosova treba da se vežu za državu Srbiju i kogod je na čelu države Srbije, oni moraju budu snažno vezani i jedinstveno vezani za njega. I mi treba da pobegnemo od tog razmišljenja da je država pojedinac, država, to smo svi mi. Svako pitanje vezano za državu mora da bude pitanje svakog od nas. I zato i ja lično i Narodni slobodarski pokret kao partija čini mi se i nažalost jedini danas pričamo o tome da nam je potreban naš unutrašnji dogovor. Dakle, dogovor ne podela. To je slojevita poruka i ne podela Kosova, jer zaista mislim da je to tragično rešenje u ovom momentu, i ne podela u nama samim. Moramo se dogovoriti. Ne budemo li se dogovoriti, vraćam se na to, kada smo imali snage, to ste vi par puta rekli, imali snage da nađemo unutrašnji konsenzus, naravno nikad to nije 100% na jednom mestu, ali da nađemo široki konsenzus, tada smo uspevali da nešto dobijemo ili da nešto odbranimo. Ili makar da ne ugrozimo buduće generacije da nešto dobiju. Danas nam to treba kao hleb nasušni. Budemo li nastavili u ovom pravcu, ja vam evo kažem, predviđam narednih godinu dana, u narednih godinu dana, ukoliko budemo nalinkovani na ovu vrstu američke politike, koja nam uzgled bude rečeno dominantno predvodi sam Soroš, jer ovi tipovi koji se pojavljuju su više njegovi tipovi nego li bilo koga drugoga, budemo li nastavili to da radimo, ovaj region, Srbija pre svega, će biti zdrobljena i ubačena u NATO. Poslednje zaključenje za večeras. Kosovo nezavisno, region u NATO. To je najgori scenarij koji postoji. Dobro, sve drugo se može spasiti. Poslednje zaključenje za večeras. Dobroveče, odakle nam se javljate? Slušamo vas. Dobroveče, Bojana. Dobroveče. Ja htjelam da komentar jedan, molim vas, ako može. Požurite, vreme nam je isteklo. Hoću, vi mene uvijek požuravate, znate da sam ja 20 godina vaša. Požurite sa pitanjem, molim vas. Hoću, ja ću samo da... Ne čujem, gledajte. Ja hoću da p***im gospodina Parovića. Da pohvalim i slušam ga godinama i on je istinski Srbin. A gledam televiziju vaš 20 godina. I ako se dva Srbina kod vas slože, onaj treći ima razlog da bude zabrinut. A to ste vi, Bojane. Zašto da budem zabrinut ako se slože? Znate šta, on sveštenika, ja bi mu skinula odaru, onu popovsku, razapelit ga na krst, njega bi ja na krst. Zahvaljujemo, ne, nećemo završavati sa razlogom. Evo, gospodin Parović, koga ste pohvalili, priča celo veče o jedinstvu, o sabornosti,
da se ne podelimo i vi želite da završite emisiju, da razapinjemo nekoga na krst. Ne znam ni koga biste razapinjali, a ja sigurno ne kažem ni da sam sjajan, ni savršen, ni da sam među boljim Srbima, ali nikada nisam bio zabrinut ako su se dvoje ili dvojica sagovornika u ovom studiju složili ili saglasili. Naprotiv, bio sam srećan i trudio sam se da imamo tolerantan razgovor, tako da insinuacije i kvalifikacije nisu dobre. Nažalost, 22:33 kasne već vesti na Novosadskoj televiziji. Gospodo, veliko hvala, bit će još ovakvih razgovora, možda da kažem i nažalost, ne zbog toga što nije bio dobar, bio je odličan sa različitim argumentima, ali nažalost zbog težine situacije u kojoj se naša zemlja i naše društvo nalaze, no kao što reče jedan od naših mudrih predaka, spasa nam možda nema, ali propasti ne možemo i nećemo sigurno. Neka to bude moj zaključak, gospođo draga, a uvek ćemo se truditi za jedinstvo što je više moguće i za sabornost. Gospodinu Vukmiroviću i gospodinu Paroviću hvala na učešću u ovoj emisiji, na razgovoru bez uvreda, bez obzira na različite argumente. Na YouTube-u će ova emisija od sutra biti dostupna za sve gledalce širom planete Zemlje. Mi se vidimo naredne srede, reprize su u uobičajenim terminima. Gospodo, hvala još jednom. Hvala.